Спасибо, Оксана. Нам очень приятно, что целых 2 участников сегодня вообще приехали из-за пределов Белграда, так что спасибо вам еще раз и Вере, и Оксане за то, что они к нам выбрались. Ето, kad se neko snalazi sa tehnikom, a neko se pokaže kao kreten. Danas nam je veliko zadovoljstvo i velika naša lična radost što su čak 2 učesnice došle iz gradova van Beograda da budu sa nama večeras. Hvala Oksani i hvala Veri. A za kraj današnje večeri pridružit će nam se Jovan još jednom, koji je inače, možda ste to ispratili preko našeg Facebook naloga i preko e-maila, možda niste, ali Jovan i Besprincipna čitanja predstavljaju jedan specijalni blog, pošto pričamo priče o našim geografijama, onda smo hteli da čujemo i šta kažu ruski pisci o svojim geografijama i to da možete njihove priče da čujete na srpskom, pa se desilo zapravo da je nekako figura Aleksandra Cipkina, koji je onako jedan izuzetno šarmantan čovjek, a njegov šarm je toliki da, ne znam, nekako popuni. Ja ga nikad nisam upoznala uživo, ali imam osjećaj da svojim šarmom ispuni celu prostoriju, jel tako? Dakle, on je nekako svojim šarmom ispunio i celi taj specijalni deo programa, tako da večeras slušamo još jednu njegovu priču na srpskom, koja je, verujem, apsolutno sjajna. I sada da čujemo jedan kratak резюме на русском ovoga, o čemu pričam već nekoliko minuta. Перед этим мы еще пару самолетиков зачитаем, пока Йован допивает то, что у него в стакане и готовится к нам выйти. А потом я расскажу все прекрасное про тебя на русском. Дом — это место, где хочется совершенно свободно помурлыкать, как кошка у камина, и никто не скажет тебе «брысь». Dom je mesto gde poželiš sasvim slobodno da malo predeš kao mačka pored kamina i niko neće da ti kaže pis. Это на сербском, поэтому ты читаешь и переводишь. Кто-то один из наших 3 сербоязычных гостей. Sami sebi smo dom. Najlepši je kad je toliko prostran da u njega dođu sva draga bića sa raznih prostora i svih vremena. I kad u njemu nikad nismo sami. Мы сами для себя дом. Самый прекрасный дом — это когда он достаточно просторный, чтобы вместить все дорогие нам существа из разных пространств и из всех времен. И когда в нем мы никогда не одни. Ну а теперь еще раз на русском, и уже официально мы снова зовем к микрофону нашего прекрасного, любимого, дорогого друга. Йован Стаматович Карич сегодня представляет блог современной русской литературы на сербском. Мы решили, что поделимся не только своими частными историями, но и пригласим сегодня голоса современных писателей, в частности Александра Ципкина. Йован сегодня читает его тексты на сербском и представляет в некотором роде на этой сцене проект «Беспринципные чтения». Так что, Йован, микрофон твой. Спасибо. Ovo će biti veselo. Svadbarsko nasilje. Cipkine najebo sam. Sinoć sam udario Katju, ali ne sjećam se zašto i kako, iako to nije bitno. Ona plače i priča kako ne može da izađe iz hotelske sobe sa šljivom na oku. Njen čale će da me ubije, vide si koliki je. Baš takav sam ja dobio poziv iz hotelske sobe u kojoj moj prijatelj proveo prvu bračnu noć. Jutro posle svadbe je onako neverovatan izazov, a sa ovim pozivom se pretvorilo u noćnu moru. Ali sve u svoje vreme. Gena nije nameravao da se ženi, ni sa Katjom, ni uopšte. On je bio iz inteligentne peterburške porodice. Svi u porodici naučnici, neki su navedeni u enciklopediji, baka naravno Jevrejka, siromašni. Katja je došla u Pitjer iz Rjezanje. U porodici svi vojne lica, uključujući i kućne ljubimce, tata, naravno bivši specijalac, bogati. Gena je video tatinu sliku jutro nakon, tako reći, nezaštićenog snošaja i sve je odmah shvatio. Baka je učila Genu da sazna poreklo pre prvog sastanka, pošto nikad ne znaš čime taj sastanak može da se završi, ali Gena baku nije slušao. Kao rezultat toga, Katja je iznenada zatrudnela. Devojka je imala sreće sa porodicom oca deteta, oni su bili jako pristojni ljudi i Genu su obavezali da odmah oženi Katju, iako nju ispočetka nisu prihvatili.
Ta dihotomija je uzgred dovela do razvoda mnoge parove, pošto osjećati se kao žena nižeg nivoa koja je neočekivano se okačila o voljenog unuka ili sina je veoma sumnjivo zadovoljstvo, pogotovo ako su te odavno pustili iz zoološkog vrta, ali te i dalje tretiraju kao jazavce koji zna da priča. A ako pored toga još postoje razlike u materijalnom statusu i intelektualci su siromašniji, onda položaj devojke postaje potpuno nepodnošljiv. Njena krivica je u tome što je nedovoljno izvrsna i u tome što je suviše bogata. Ali sve su to bile mogući detalji budućnosti, a u sadašnjosti trebalo rešavati sve vezano za svadbu. Nakon računanja količine gostiju, ispostavilo se da su snage potpuno neujednačene. Inteligencija je pustila na teren 12 ljudi, uglavnom povređeni i sa niskom motivacijom. Proletarijat i trgovačka klasa čitavih 59, prikupljenih iz cijele zemlje, od kojih 24 Katja nikada nije u životu videla, a 23 ne bi volila da vidi. Svi su oni bili željni borbe, to je Peterburga i svadbe naše Katjenke sa čovekom čiji je pradeda pomenut u velikoj sovjetskoj enciklopediji. Maltene pas koji priča, treba ga videti i ispipati, da ne pominjemo proveru snage o kojoj su maštali očeve kolege iz vojske. Genini rođaci, kao što je već jasno, uopšte nikoga nisu htjeli da vide, a posebno da čuju. Troškove te prijateljske utakmice je preuzela ekipa gostiju. Svadba se lako može opisati jednom rečju. Sahrana. Ta reč je bila prikaz izraza lica ekipe mladoženje i mlade. Također pojavila se potreba da se sahrani uživo voditelj, muzičar i kuvari. Povod su zaboravili isti tako brzo kao što na sahrani zaboravljaju pokojnika, kada na dan žalosti počinju maltene pijane igranke sa obe strane pokojnika. 2 sata nakon početka utakmice sudija je izgubio kontrolu nad dešavanjima i bio isključen sa terena. Počela je ruska svadba, besmislena i besmislena. Mladi stric koji je stigao iz Rostova na Danu je počeo da pije još u Rostovu na Danu. I ispostavilo se da je toliko uspešan u tome da je zaboravio o postojanju sopstvene supruge, iako je bilo dosta teško zaboraviti toliki teret, i pokušao da pozove na ples Geninu mamu, koja se zalepila za stolicu. Ali to nije smetalo stricu, pa je on podigao nju zajedno sa stolicom. Uz burne aplauze, kubanski kozak je krenuo da vrti oko sebe stolicu sa polumrtvom profesorkom filološkog fakulteta i ispustio ih maltene u tortu. Igre takmičenja su bili toliko glupi i apsurdni da čak i nerazmaženi gosti iz Rizanja su zviždari i ponudili svima da nose svoje saputnice zajedno sa stolicama po primjeru svog rostovskog prijatelja. Vrisak, krik i slomljen nameštaj. Katjina mama, žena jednostavna, ali dobra i nevjerovatno vaspitana, je sela za 100 Geninih roditelja i potrudila se da ih ohrabri. Strpite se malo, molim vas, sve razumem. Onda je krenula pogrebna povorka sa nepotrebnim poklonima i potrebnim kovertama. Onda rekvijem, to je ples uz pesmu zato što je nemoguće biti tako lepa, потому što njeđa biti na svijetu krasivoj takoj. I na kraju bacanje Biedermajera u rulju potencijalnih mlada. Uvređena radnjom muža, žena rostovskog plesača je rekla da će također da hvata Biedermajer i pregazivši par neudatih devojaka uhvatila kartu za sljedeći brak. Jedan od gostiju je prišao Geninoj baki sa nekim nelagodnim komplimentima, a završio sve divnom replikom. Eto, i među Jevrejima postoje dobri ljudi. Nakon toga, baka je podelila sa mnom svoje strahove. To što se neko ženi, to je samo pola problema. Bitno je kako će ljudi posle da se razvode. A ovdje, bojim se, bit će krvoprolića. Prijatelji Katjinog oca su pozvali mene i mladoženju za svoj sto i krenuli da ulivaju vodku u naša krhka tela, paralelno obučavajući nas tajnama porodičnog života. Genka, samo nemoj da razmaziš ženu. I zapamti, od dobrog šamara još niko nije umro. Mislim, naravno, nemoj da biješ ženu, ali šamar je šamar. Učio mog druga čovjek, čija veličina zgloba je bila veličine Genine glave. Od svadbe se tresao čitav hotel. Ja sam pokušao da uvučem u napred rezervisanu sobu usamljenu prijateljicu mlade, ali se ispostavilo da je ona devojka sa principima, tako da sam uspeo da u sobu uvučem samo flašu viskija. Pored nje sam i zaspao. Ujutro me je probudio već pomenuti poziv. Sanja, šta da radim? Najbitnije ja ne razumijem kako sam uspeo to, kad smo maltene odmah zaspali, a i znaš me, ja ni muvu ne bi dirnuo, a Katja je tako nežna, Bože, kako sam, a Katja se ne sjeća. Ma ona i dalje može samo da mrmlja, ubila se od alkohola sinoća, kad se vidjela ogledalo, otreznila se na tren, ali se ne sjeća kako sam je udario i priča kako će da me ubije njen tata i kako nije mislila da ja mogu da udarim ženu, pravo da ti kažem, ni ja to nisam mislio. Moram da napomenem da je Gena među nama bio najfiniji. Prema svima, čak i najobičnijim prolaznicima se odnosio kao prema prijateljima. Devojke je uvek pratio kući, iskreno pazio, pričao i tako dalje i tako dalje. Sve u svemu, mi smo se stidili sebe dok smo bili u sjaju Genine dobrote. A onda pretuko je ženu. Iako sam jednom video kako Gena gubi glavu i to je strašno, također je bio pod dejstvom alkohola. Sve u svemu, problem je zahtevao da bude rešen. Glava me ubijala pa sam zamolio room service da mi donesu flašu piva. Konobar je pitao,
Šta bi s mladom? Baš nije imala sreće juče. Ja sam se zagrsnuo. U kom smislu? Ispostavilo se da je moja žeć za pivom spasila ćeliju društva i lično muža. Gena i Katja, to jest Katjino telo, su krenuli u sobu da spavaju. Istovremeno je konobar room servisa nosio poručbinu u susednu sobu i video sledeću sliku. Mlada, koja je više ličila na uvaljeni tepih, je bila naslonjena na zid. A Gena se trudio da ubaci karticu u vrata. Kada mu je uspelo, on je otvorio vrata, uzeo Katju na ruke, kao što to obično radi princ, i pokušao da prenese mladu preko praga. Dok je to radio, viseće noge mlade su se udarale o levi dovratak, a njena glava o desni zid. Gena je bio toliko napumpan vodkom da je mogao da procesuira samo jedan događaj. Katja u vrata nije mogla da uđe. Ali zašto? To nije mogao da razume i zato je pokušao tako da je unese. 3 puta. Zadnji put, praktično u trku, dok ga konobar nije zaustavio. Gena ga je oterao tamo odakle je izašao, ali poslušno okrenuo se na stranu i tako ušao. Ja sam odmah zvao Genu i ispričao mu sve, a zatim zgrabio konobara i krenuo da tražim Katjinog oca. Pronašao sam ga na doručku, treznog, veselog, svežeg i idealno obrijanog. Samo ja sam video da je čovjek popio 0,7 litara. To se zove škola. Čuvši tragičnu priču, on je kratko i bez nepotrebnih emocija rekao ništa. Biće u naočarima za sunce nedelju dana i to je to. A muža hvalim, dobar momak, hteo da ispoštuje tradiciju. Uveče, sveže oženjen par je odletao na medeni meces. Na svim slikama Katja je bila u ogromnim naočarima za sunce, a o nasilju u porodici niko nije saznao. Oni se uzgred ipak nisu razveli. Šta više, baka je uzela na sebe ulogu profesora i nakon godinu dana Doolittle se potpuno promenila. Čak su i očevi postali prijatelji izuzev jednog neslaganja. Genkin tata hoće da unek ide u Rjezansku vojnu akademiju, a specijalac lobira Peterburški univerzitet. Svako leči svoje komplekse na deci kako ume. Postscriptum. Još par reči o Geninoj porodici. U trenutku svadbe Katja već nije bila trudna. Nažalost, nije se desilo tada. Ona je brinula, plašila se da joj neće verovati i da će misliti da je ona sve to izmislila i da će mladoženja da odustane, ali vaspitanje je vaspitanje. Kada je Gena ispričao sve svojima, baka je mirno rekla: sigurno sam da tvoje planove za brak to neće remetiti. Ne oženiti trudnu devojku je kukavičluk, a napustiti devojku koja je izgubila dete, to je izdaja. Dante je za takve ostavio zadnji krug, tako da ne bih ti to savjetovala. Bako, ja i bez Dantea znam šta smem, a šta ne smem. Hvala. Спасибо, Йован. Отдельное спасибо, что ты все-таки выбрал не первым рассказом завершать сегодня вечер, а все-таки вот этим. Hvala Jovanu, jedno posebno hvala što je napravio pravi redosled priča, pa da završavamo današnje veče uz smeh, a ne suze. Друзья, мы практически дошли до завершения вечера. У нас еще осталась полная коробка самолетиков, поэтому мы не 2, даже, наверное, 4 прям прочитаем. Ostalo nam je još puno aviončića, tako da ćemo umjesto 2 pročitati 4. A inače sve što ste nam napisali ćemo objaviti na stranici Sedeljke čiteljke za čitanje do narednog događaja. Почти мое описание, только у меня кот. Дом — это холодильник и собака. Здесь вот есть еще рисунок собаки, которая составляет дом. Vidjeli ste ovaj crtež koji prikazuje psa. Ja se samo pitam gdje je crtež koji prikazuje frižider. Это тоже на сербском. Kuća je tamo gdje žurim, tamo gdje su saksije za zaливanje i ljudi i ostalo. Дом — это то место, куда я спешу, там горшки с цветами, которые надо поливать, и люди, и все остальное. Дом там, где хорошо, где приветливые люди, где чисто и много сделано для удобного и комфортного проживания. Дом je tamo gdje je lepo, gdje su ljudi koji me pozdravljaju, gdje je čisto i gdje je puno toga uređeno da nam bude udobno и приятно da u njemu živimo. Ну и последний на сегодняшний вечер самолетик. Дом мой там, где детство, где все молоды и живы. Дом мой сыщет меня постоянно, а я ищу его. И последний авиончик за Практически вечерас. танка. Dom moj je tamo gdje je djetinjstvo, gdje su svi mladi i svi su živi. Dom moj traži me neprestano i ja tražim njega.
Ну, друзья, и самый первый самолетик, с которого все началось, и для которого мы сейчас вынесли 2 книжки, одну из них можно будет выбрать. Мы сейчас повторим, кто это, но сначала мы хотим сказать еще несколько спасибо самым нашим большим главным друзьям. Во-первых, это человек, который героически сегодня привез на своих руках эти 2 книжки. Это Андрей Шевцов, директор книжного магазина «Парус», который с нами с самых первых почиталок. Спасибо ему огромное. Tako je. Pre nego što uručimo knjigu Aviončiću koji nam je doneo prvu pročitanu poruku, molim vas za još jedan aplauz za Andreja Ševcova, našeg velikog prijatelja, direktora izdavačke kuće Parus, zahvaljujući čijoj dobroti svaki put, svako veče podelimo lepe knjige na ruskom i na srpskom od ruskih pisaca. Да, мы с Аней каждый раз удивляемся, чего только нет на сайте Паруса, потому что иногда мы даже не знали, что такие вещи существуют, а у Андрея можно купить книжку. Jeste zapravo nekad se iznenedimo kada otvorimo Parusov sajt pa vidimo šta se sve može naći tamo, sve do udžbenika, da li možda i neka astrofizika, možda ne baš do te mere, ali tehnička literatura, udžbenici i šta sve ne. Možete da naručite knjige online, uzgred budi rečeno. Человек, который практически слился в своей черной рубашке с этой ночью, это Ильмар и фотостудия Ильмар. Если вы видели, по-моему, богический портрет на Сане, который мы вывешивали в этот раз, и не менее богические портреты наших участников предыдущих почиталок, и еще более богические портреты участников следующих почиталок, мы надеемся. Это дело рук Ильмара. Если вы хотите себе такой же портрет, то это вот к нему. Ильмар и njegov fotostudio koji se zove takođe Ilmar, čovjek koga teško možete da vidite u ovoj noći zbog crne košulje, ali koji međutim ima oko za svaki detalj i koji pravi potpuno sjajne slike, između ostalog i slike učesnika Sedeljke čiteljke. Molimo vas za aplauz za njega. Еще один человек тоже в черном, но, к счастью, с открытыми рукавами, поэтому мы можем тебя видеть и опознать по рукам. Это Елена Шуване, основательница клуба успешных женщин Звезда.рс. И это тоже наш очень хороший друг, который нас постоянно поддерживает и словом, и делом. Jelena Šuvani, prijateljica našeg projekta koja nam daje podršku na raznorazne načine, a pored te nezahvalne uloge, osnivačica kluba uspešnih žena Zvezda.rs. Ну а теперь Ирина и ее дом, там, где я, моя кровать с моим запахом. Выходите к нам и выбирайте книжку. У нас есть Татьяна Толстая на русском, у нас есть Евгений Водолазкин на сербском. На русском, конечно, Толстой я обожаю, только не пить. А пить, ура! I to je taj trenutak sreće, reči su suvišne. Хотела прочитать вам институцию, но я была двоечницей, вот у меня были возможности. Супер. Я хочу сказать, что это вершится историческая справедливость, потому что однажды у нас один гость получил книжку Толстой и жутко расстроился, потому что он сказал: фу, Толстая, как я ее не люблю. Так что мы сейчас, да, Татьяне Никитичне воздали должное, по-моему. Da, to je potpuno jedan trenutak neke kozmičke, uspostavljene neke kozmičke ravnoteže, jer smo do sada već jednom dodelili knjigu Tatjane Tolstoj, ali to nije usrećilo prethodnog dobitnika te nagrade, tako da nam je sada drago kao da smo nas dve, Tatjana Tolstoj, lično i personalno. Я очень скучаю по русской литературе здесь. Я здесь живу не очень далеко, и я мечтала про книгу, правда. Я отправляла в космос, и космос все-таки есть. Спасибо вам. Но он есть. Андрей, ты слышал, что ты посланец космоса, да, сегодня? Друзья, спасибо вам огромное за то, что вы выбрали этот прекрасный вечер провести с нами. И следите за новостями мероприятий на нашей странице «Почиталки» или «Седелька читалька» на сербском. Мы вернемся к вам с классическими почиталками в сентябре. А сегодня спасибо за ваше внимание, за ваши прекрасные истории. И спокойной ночи. Hvala što ste izabrali da provedete veče sa nama. Vidimo se ponovo u septembru. Uzgled budi rečeno, hvala što ste podržali ovu jednu vrstu eksperimenta Sedeljke čiteljke. Drago nam je da ste ovde, ali želimo vam i neka lepa mora, a možda ste već bili na njima. Sve u svemu, lepo se provedite, odmorite i pročitajte nešto lepo do septembra. Vidimo se.